Dobar. Tamo, moj stric. Onda tamo po 3 mjeseca bude. O, suprug od Vesna Đovani? Da, njih. O, Đole, Vesna, deca, ovo ono, budu tamo cijele sezone. Bila je Vesna sad u žiriju. Znam, vidio sam. Baš je slatka. Vidio sam. A uvijek dođu kad ja nisam tu. Kako misliš kad ti nisi? Pa da, nikad, kad nisam, nikad se nije potrefilo neko moj da bude u žiriju. A iskreno uvijek očekuje, znaš ono, kao bar da bude tipa Gagi. Kako je Gagi? Djeli, odlično, top. Anabela? Da, ne znam. Što, ne pričaš njom? Pa ne, nisam, ono. Ne pričaš Anabela? Pa ne. Od kada? Pa, trojke, četvorke, kad su bili. Tad. Luna i Marko, odlično. Čuvaju devojčice. Dve devojčice, da. Nek su živi i zdravi. Mjesec dana ima ova najmlađa. Kad se rodila? Čak nema ni sad još ni mjesec jeba. Trećeg, ja mislim. A Luna je obratila kilažu, sve, kao i prvi put. Pa šta sam ja bio s njom 15 dana napad? Šta možeš do 15 dana da vratiš, znaš, ne možeš. Ali hoće, rekla je. Bila posle prve to vreće. Moj sad isto. Pa dok. Mislim, bilo je ono, mašala, onaš, ono, veliki stomak i sve super. I ovaj... I rekao, kaže, sad će opet trenirati ovo, ono, naravno. Mnogo mi je bilo žao kad sam pročitala, kad je umrla Marku, majka, teta Nedeljka. Da. Mnogo mi je bila žao. Izjavila sam mu saučešće na Instagram i ja nije videla. Mnogo mi je bila žao. Znaš ti, mnogo dobra žena, ozbiljno. Ja je nisam nikad upoznala, ali mi je mnogo bila žao. Sećam se kao juče da je bilo jako frizera. Pere mi u šamponjeri kosu. Sedam na stolicu da mi suši kosu i izlazi mi vest. A tvoj tata je? Kako se zove tvoj tata? Dario. A šta je on Gagiju i... Rođeni brat. Rođeni brat Gagiju i Đoletu. Oni su troje rođenih braća. Ima 4 brata. 4 brata, 3 sestre. A sa kim se tvoj tata najviše... Koga najviše voli? Gagija ili Đoleta? Ma svi ih voli. Ja se čuju. Ne pravi rad, da. U suprost odnosno, svi. Ma odlično. I sa sestrama? Ma da, svi smo ono u topu. Gagi nam je svaki dan kod mene. Baš smo onako porodica. Ne, ne, hoćeš ti, imam i ja. Kako si ti sestra? Odlično, i ti Ana i Ana. Ana završava filozofski fakultet, upore na drugu godinu na budžet, prosjek je 9,9. Najvjerovatnije će da ostane na fakultetu da radi. Pored toga, one lične personalne treninge. Super. Ima baš dosta posla. Super, bravo. Ana diplomirani ekonomista, diplomirala. Bravo. Mama i tata dobra. Super. Željko je zlatan, super, porastao. Med mali. Kao lutkice, sad je još lepši. Sve razume, sve zna. Samo postavlja pitanja, radoznao je. Ima i na koga. E, da. I dalje mu ostale plave okice. Super. Pametnica, bre, mala. Mnogo je pametan, mnogo.
Jesi videla slike kod kraveta moga? Nisam. Dobila sam za rođenu, vidjet ćeš. To su poslednje sad ove iz Hurgada. Mm-hmm. Ti kako si odlučio da uđeš? Pa nemam pojma. Znao sam da ću ući u nekom trenutku. Rekao sam da neću od početka i... I onda, njemu se tako dogovarali, sve kao, ajde ove nedelje, ajde sledeće, ajde one tamo, ajde sledeći mesec i eto, odlagali. Da, da. I na kraju, eto. Što ne bi ušao da zaradiš neki dinar? Čime planiraš da se baviš posle ovoga? Joj, nemam pojma. 27. A čime se baviš inače? Pa klubovima, šta znam. Šta radiš po klubovima? Plaćujem i izlazim. Šta? Plaćujem i izlazim. Razumem. Pa lepo. Plati ti da odeš u njihov klub? Da, i da pijem sa kim ja god hoću, da dovedem svoje društvo. Ajde, spredaj se samo gde, u Beogradu? To. Aj, moja. Šta ti je? Pričamo. A lep je, mislim, ono, dobar je, šta? Dobar pas. Lepo plaća i tako da, ono... Dobro za muškarac, okej za ženu, bit ćete gutanica. Pa da. Šta sam još htjela da te pitam? Da li planiraš nečim da se baviš konkretno? Pa, razmišljam da... da otvorim sestri salon. Sestri? Završila, znaš kako radi top. I trepavice. Prizrasku kozmetički? Ne, trepavice. Kozmetički sam? Da, kozmetički. Rođena i sestri? Kao da je rođena. Ne, razumem. Moje tetke. Aha, sestri od tetke. Ali imaš ti rođenog brata ili sestri? Nemam nikoga. Sam? Moraš u nečemu da se pronađeš i do godine. Normalno. Moraš da počneš nečemu da se baviš. Gledaj, ja mogu super da živim od kluba. To je, tebi ne mogu da ti objasnim. Odlične su pare. Ali mislim da sam prevazišao sve to i da polako bi trebalo da, ono... Znaš, imam u planu, ono, porodice i sve to, znaš, da se smirim i to je to. Jako Bog dao da bude posljednji reality i da stvarno da me više nikad ne vidi realiti. Ja vidiš ti ove ljudanta. A? 90% šljam. A sve gore i gore. Znaš, jedan od tim. A ti nisi gledao, tek da vidiš. Tek da čuješ šta izgovaraju. Kako se ponašaju. Ne umeju da sastave prostu rečenicu. I kažu, komentariši. Da, komentarisat ću. A onda to ću dobiti jatim, a? PK i ostalo, jer je takav njihov fond reči, nepismeni ljudi, ograničeni. Ja mislim da nisam ni završila većina ni osnovnu školu od ovih ljudi ovde. Evo, kunem ti se. Pa Miki Đuričić je nije završio, pa je nadprosečno inteligentan. Ali je Miki, znaš da sam sanjao pre neki dan da je ušao. Ja bih mnogo volio Nikica da uđe. Ali neće on sad završiti. Nema šanse, da. A on drugo dječe... Dobio još jednu devojčicu, da. Top. A nema većeg blaga od toga, veruj mi, jebo i pobedu i pare. A ko bi rekao da će nekad Miki da se oženi i da će decu da ima? Ko bi rekao onako kad ga gledaš? Nikad u životu ne bih. Ali je uvek bio domaćan. Uvek je bio domaćan. Da, ali nije mi palo na pamet da on može neku ženu da trpi i baš mi je drago što se pronašao sa Angelinom. Tako je, i što se promijenio baš. Da. Pozdrav za Mikija. Pozdrav za Mikija. Ko ti fali još? U kojoj si se zamitio?